Dobro večer, familijo, evo nas opet. Tražili ste da snimamo... I dobili ste! Tako je, tražili ste Smoothie Challenge i dobili ćemo vam challenge. Challenge, challenge. Tako je. Sa kviznom znanja do velikog imanja. Zašimo pitanja. Da krenemo. Možemo krenuti. Da se izvlačiš pitanje. To je odgovor. I pokušaš da odgovoriš. Čekaj. Pokušaš da odgovoriš. A, odgovoriš. Tu je šta pije. Šta piješ duplo mi daj? I ovako imamo. Onome koga pravi nije potreban. Onaj koga plaća ga ne koristi. A onaj koga koristi nije svestan da ga koristi. Šta je to? Spatula. Čekaj. Šta? Ajde opet. Onome koga pravi nije potreban. Onaj koga plaća... Plaća ga, neće koristiti, ne mogu da pročitam ovo. A onaj koga koristi, nije svestan da ga koristi. Znaš, to je na principu, čekaj, ko ti ljubi, taj te nema, ko te ima. Čekaj, mozak pro. Ajde, muzika dok je ono muzik. Znam odgovor. Ajde, šta? Hvala. Ono što ga pravi, on je završio školu i tako da mu škola nije potrebna. I ne koristi. Toliko, ajde, izvlači kođe. Odgovor je mrtvački sanduk. Pa blizu sam škola. Gdje je čaša? Čaša gdje ti je? Gore su čaše. Gdje su, daj, ajde, igramo politiku. I ovako, familo, če samo, ja ću neću izlažiti. Senf, jogurt i džinče. Senf, jogurt i džinče. A ovo više da bude na gledi. Tri sata kasnije. Tera, koji da nije tri memorije, to je nuč, to je nos. Da, nos. A džinče si smutio. Jedan nuč si. Ne, to se neće peraj posle. Neće. Šta je ovo? Fuck. Izvoli, žive. Do dna, do dna. Do dna. Do dna. Do dna. Žao. Uvijete, uvijete, uvijete. Brate, daj mi njih tu posudu, molim te. Tu, to je za... Čaj za posta. Za otpadke. Od kokoške. A tu si kao sve ja. Au. Donesite vodu. Vode, molim te, molim nešto. Dajte, dajmo vodu. Sipi vodu da se svi imamo. Bombona, jabuka, sok. Parfum, brat. Čokoladka. A s angleskom? To ništa nije, brat. Bombona. 3 sata kasnije. Kako je dobro. Kako je dobro biti ja na visakim stupnjima. Ti jel nekad pogledaš ih usporačaš, bolje pić. Bolje pić, joj. Uli svinje ne bi jele. Te vrat, gre čokoladki kude su, ne, ništa nisu tišao tamo. Pa tvrda ko kamer, kako dobro. Da ne pravim. Nema. Da, da si. Može. Majke mi, brate, probaj ako me ne veruješ. Njemu daj probaj, ne držim. Ne, ja da ju prije. Brate, odugljači. A odsaj si jogurt malo, brate, ali dobro stvar. Kao nije slada redi, no, nemoj, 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 nemoj. Dobro si, ja. Ubi, brate. To je to. A te sam, brate, brate, jedina srpska reč koja se koristi uspet, ja mu ispravim. Tako što što se tamo. Leptirica. Jovan je rođen 24. decembra, ali svoj rođen uvijek slavi tokom leta. Zašto? Da, geografska karta! Jovan je rođen 24. decembra, ali svoj rođen uvijek slavi tokom leta. Zašto? Možda da ima period našu... Tako mu ludi on... Tako mu se on... Jovan je rođen 24. decembra. Ali svoj rođendan uvek slavi tokom leta, zašto? Što uvek ovo se, zašto? Pa te ima slovo nešto mi. Možda je zimogrožen. Je li to tvoj konačan odgovor? Ne.
Ne, a znaš što... Jovan je rođen 24. decembra, ali svoj rođen uvijek slavi tokom leta, zašto? Da odgovori. Od pa možda je tad načet. Slavi na čedstvo. Tvoj konačan je odgovor da... Nemam odgovor, jer je ovo... Aaa, toliko konačan odgovor. A odgovor je da Jovan živi na južnoj hemisferi. Čuo sam o njega. Pošto ne briga neko pitanje. Logiško. Logiško, kakav odgovor. Ja pitanje od fara, brat. Ne, to je ovo. Brate, koje pitanje mi je? Ajde, stači se, možeš ti bude biš to. Šta je ovo, ja sam pisao. Evo, da sam ja. Čips. Pa pričice, voda i senf, i uvek jebeni senf! Smrk ti! Dobre, ja da moj! Da, to je nivo. Kvota! Pričaj! Daj mi vodu. Voda! Nećeš jesti do subote! Neću jesti do subote. Subota je dan za kuna. Živim se s bacom. Dara, meni muki samo što te gledam. Kiša pada sad. Petko, ništa ne pojede. Ideš kod povratima. On pojeni miris. Brate, kako se ovo zatvara? Brate, ja neću provalim ovo nikad u životu. Ali ljudi, nije ovo... Ima da se ona kao... Ja sam više od pola popio. Znaš u mikser kad se ubode. Aha, evo ima crtka ovdje, vidiš? Pa da. Ideš mi na vratima, nije strašno. Boga, iskriši ga. Bono meda je na kraju, gleda. Šta je ljuta voda. Milijun ne bi bilo zanimljivo ako iz demu. Meni je lepše da uzem ovo jajde. Ovo, brate, sve čipsi zeduzme! A nove mi farmerke, brate, i majca, i trenutka. Ja mi pijem, čao! Ne znam kako sam došao na ovu ideju. Ajde, dolazi vam ovo. Bra. Sutra na fakultetu smrdim na jaj. Drugi! Doći snimi glavu, približi se. A spusti je. Debil, a znao sam da ti to uradi, znači debil si, brad. A mislim da ti to je, ja? Da, da. A meni to su izrednije nego da opet je dano se kutu ga ulazite. Ukusno. Da ti ovaj pomoć da izgleda da je to ukusno? Ja znam da je ukusno. Lele za geta. Dobro, da. Ne, sebi, sebi. Ne, samo se izgledaš. Ne, samo da vidiš. Ne, ne, jaj u njega neću da probam. Ne, ma jaj. Ne. Koliko smrdi, brate. Ajde, brže, brže to malo. Jaje volim, jaje nikom ne da. Tebra, šta je to? Ovo nisam naručio ja. Može li ubacimo jedan kratko? Ne, ja ovo nisam naručio. Ne, stavim na koje kao limon u nekoj na čas. Molim te, molim te. Ne, pa koje, crni udovi staviš? Da. Monta! Bebo! Tebra, ne da smrdi origano. Ne dostaješ, ljubav moja. Ne da mi jaj dođi da me ljubiš. Dođi da me ljubiš. Ej, srbi, srbi, srbi ko, glava mi ko na petkavi, jaj. Zanimljivo. E, sad mi soško na Saši kriva. Mislim, šta mi ne dostaješ, ajde. Ajde, da. Ne dostaješ. Na tri put, brate, koji svi. Ko mi je tri put dva puta? Ja sam tri put dva, a ja ne dva puta. Tako mi ne dostaješ. Ovo što, blago ima unutra! Ajde, one more time, one more time! One more time! Brišemo se od jaja i na glavu! Imaš moja struja, zaboravio sam. Kaj? Seri, brate. I eto, familijo, nadamo se da ste uživali u našem novom videu Smoothie Foodie Znanje Challenge. Hvala vam puno. Smoothie foodie se gleda. Hvala vam puno. Desilo se, čekaj, desila se neka negacija u ovom klipu. On je iskršio jaja u glavu, nismo se dogovorili s tome. Hvala vam puno. Lajkujte, ajmo se ovom. Lajkujte, šerujte, subscribeujte. I odgledajte, naravno odgledajte naš klip koji se nalazi u ovom času. Ne, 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 ne,
ovam. Pogledajte naš klip koji se nalazi ovdje. I jedan koji se nalazi ovdje. I zapratite nas na našoj stranici koja se nalazi dole. Prekiđe vam, idući su na...